Tu je i pobednica. Da su se slegli utisci, možeš da uzmeš mikrofon. Iskreno, nisam spavala uopšte, tako da još uvek ne znam šta me je snašlo. Ne vidi se. Pa, hvala. Ne vidi se, a vidjet ćemo već kako će teći razgovor. Ekreme, ono što je meni jako važno, to je kako ste vi danas. Dobro, vi kako ste, gospoče, lutko i kako hoćeš. Hvala lepo. Hvala lepo. Ja ne znam šta da vam kažem, ali vi odlično izgledate. Ja sam stvarno umoran, spavon i malo nisam djece. Ali ste stigli do frizera? Ali ste stigli do frizera? Bila mi je velike kose, 3,5 mjeseca se nisam šišao i tako. Pa malo sredio. Polako se sve stvari dovode u red. Pa jeste, brate. Odlično. Zorana? Posle 109 dana kod moje frizerke sudbine, pa to je raj. Sudbina ti se zove? 101 dana. To je moja sudbina. Tako je njeno ime. Kako divno ime. Ponosno je bilo, posle 109 dana konačno ofarbana, skraćeni krajevi i sve ostalo. Sreća, radost i sve ostalo. Ushićenje. Divno, dragi moji, lepo se družimo ovog 31. decembra, dakle, posljednji dan 2010. godine, koji će sasvim sigurno obeležiti i ovaj treći serijal najgledanijeg reality show programa na Balkanu ikada. A zbog toga su, naravno, ovi dragi ljudi, i ne samo oni, ali pre svega oni, jer su oni šestoro superfinalista večeras sa nama ovde u studiju i ono što mi javljaju moje dragi kolege iz režije, koje ću posle kasnije posebno pozdraviti, jer tih 109 dana koliko ste vi pratili farmu, ovi ljudi živali na njoj, toliko dana, 24 sata su ljudi na imanju u Lisoviću, ali i ovde u Šimanovcima, vredno radili, htela sam posla, ali ajde da u emisiju počnemo s jednim velikim aplauzom za najbolju ekipu na svetu. Može? E tako. Odlično, ono što su nam javili iz režije, a što nas ni malo ne čudi, to je da imamo nekog na vezi, dakle 0900 300 100, i ko je imao najviše sreće večeras? Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Poštovanje, vi ste? Marija sam ovog Beograda. Želim vam svima prvo dobroveče. Dobroveče. I želim da pozdravim Katarinu. Hvala. Najveći pozdrav za nju, jer sam cijeli serijal bila uz nju. I da kažem da je predivna, devojka, lepa, znači zaslužila je pobedu. Katarina, hvala vam puno od srca, hvala. I želim da kažem da mi je drago što gospodin Marijan Nadrndani, namćorast, nije osvojio 100.000 evra. Jeste vi sigurni? 100% sam sigurna, jer ste cijelu farmu bili jako neprijatni, nadrndani. I to je to. Ma ne, ja pitam, jeste sigurni da sam drugi? Pa, najbolji je pobedio. Jeste sigurni? I imam jedno pitanje. Jelena, izvolite. Ja bih također htjela da čestitam Katarini na pobedi i da kažem da mi je drago što je nagrada otišla u ruke jedne mlade osobe pred kojom je život. Sve u svemu, meni je Katarina bila sjajna, ona je tipičan predstavnik jedne mlade generacije, a to što joj zameraju da nije radila, pa znate šta, ona je mlada, 20 godina, život je pred njom i kad bude trebalo, verovatno će se uhvatiti posla. Ona je u ostalom i pokazala da je završila školu, bavi se pevanjem i eto. Ovo je toliko za Katarinu, a htjela bih da pozdravim Katarinu, ona je bila moj favorit i kad je počela da peva. Dobro, je li imate neko pitanje? Nemam nikako pitanje, samo da vam reknem da je farma bila super i da bi volio, ako bi može Katarina, da otpeva njenu pesmu, samo malo od pesme. Čuvat ću ti sliku. Pobednica je raspoložena jako kratko i to, evo, da izađemo u susret gospodinu Živoradu pre svega 31. decembra. Dakle, Katarina, jako, jako malo i molim vas sa muzičkim željama dosta. Evo, specijalno za vas. Čuvat ću tvoju sliku, to nek mi bude uteha. Bio si beli biser i deo moga osmeha. I kad me vreme zgazi, kad me slome godine, ostaćeš moja večita rana, gorko kajanje.
To je to. Dakle, čuli ste pesma Živorode za vas od Katarine. Molim vas, u budući... Ja se zovem iz Nemačke. Pozdrav. Ja sam Sheila. Dobro. Želim da pozdravim Vanita i Katarinu i da joj poželim puno sreće. Hvala lepo. Hvala lepo. Izvolite, izvolite, slušamo vas. Nemojte nas slušati preko tebe, a da pričat ću... Katarina je bila od uvek vredna pobede. Marijanu svaka čast na poslu. Bane je jedna lutka od dečka, svaka mu čast. Hvala vam lepo, stvarno. Jel imate još nešto da dodate? Ima, Zoran i zamerim zašto je bila onako drska na izjavi. Ona je bila moj favorit, ona je ipak žena 45 godina, treba mladosti da propusti sve. Želim puno sreće svima, Ekrema neću pozdraviti, ili bio jako brutalan. Nije bio moj favorit, a Jovani svaka čast na vaspitanju, majka nek se ponosi sa njom. Hvala vam puno, stvarno. Hvala. Dakle, veliki pozdrav i za našu gledateljku iz Nemačke. Pozdravila je nekako u paru Baneta i Katarinu. Ljudi, znam da je malo vremena prošlo, pre nego što uključimo sledećeg gledalca, kako ste vas dvoje, znate na što mislim. Jeste stigli da pričate, da razmislite, da li ste se čuli... Odvojeno ste došli danas. Evo, ja, mogu ja prvi? Ajde, slobodno. Neko smo tako navikli. Pa evo, ja sam, da budem, nisam zvao Kaću danas 2-3 puta. I nisi se javila? Sinoć mi se nije javila. Kako da, se nisam javila? Pa nisi. Dobro, šalim se, bila je sa društvom, slavila je pobedu, što se podrazumeva. Ja sam bio sa svojim društvom kući. Nismo imali još prilike da se vidimo, evo sad, prvi put u studiju. Dobro, Katarina, ali imaš nešto da dodaš? Pa to je to, nismo imali vremena da se vidimo i da popričamo, ali mislim da ćemo tek da pričamo. Opa, dobro. Što ne znači... Dobro večer. Poštovanje. Srdačan pozdrav svim farmerima koji su stigli do finala. Posebno čestitke Katarini koja je pobedila. Hvala lepo. Takođe Banetu koji je bio moj favorit i mislim da je jedino svetlo lice na toj farmi bio taj dečko koji je i obrazovan i lep i pametan mladić i vredan mladić. Za sve druge, odnosno za sve farmere važi to da bi trebali da pogledaju snimke i da izanaliziraju svoje ponašanje. Da ne budu samo kritični, nego da budu malo i samokritični. Za Zoranu posebno jedna ovako mala opaska, da je vrlo ružno da jedna žena od 45 godina kaže Kaći jednoj devojci da se vaćarila na farmi. A uz to ona je izjavila u stanju svog pijanstva da se ceo život vaćarila sa oženjenim ljudima. Mislim da je to ne služi baš na čast. Gospođo, verovatno ste fan Katarinin i Katarina je pokazala sve najbolje na farmi, da je jedna vredna, uradna žena od morala. A ja sam sve iskreno pričala o svom životu i tu ste nešto malo pobrkali. Hvala. Nema veze. Ništa ja Zorana nisam pobrkala, ali verovatno je narodu već dosta beogradskih mangupa iz kruga dvojke i misle da su oni bogom dani i da samo oni čine ovu Srbiju. Ne, mislim. Srbija je i Leskovac, i Pirot, tako i je, Prokuplje, i Novi Sad. Ali ću vam reći, budite sigurni da je Leskovac... Prema tome, gospodje, se niste sigurno, gospodje, niste samo upravi, da vam kažem. Da ste upravo dobili biste malo više glasova. Budite sigurni da je Leskovac glasao bi za Cobeta, a ne za Katarinu. Bravo, gospodje, hvala vam puno. Ne mora da glasa. I za vas nije glasao samo Beograd. Vi se uporno pozivate na navijače Partizana. Da li je to korektno? Stalno isticati grobare pa grobare. Time indirektno pozivate njih da glasaju za vas. Izvinite. Gospođo. A da li je to u redu? Da li je korektno? U redu je da navijam za koga ja želim da navijam. Svi li navijamo za nekoga? U redu je ako srčano za nekog navijam da to i kažem jasno i glasno. Ali Leskovac je, budite sigurni... Narodu sa tim vašim, dosadiste narodu sa tim vašim vi grobarka. Pa pričajte... Pa nasrtajte se na stadiona, nemojte u farmi pozivati narod grobare da navijaju za vas, jer je to nekorektno prema ostalim. Ja nisam rekla da grobari navijaju za mene. Gospođo, nešto ste pobrkali. Stvarno ste pobrkali. Moj je izbor za koga ću navijem. I vaš Bane isto navija za Partizan. Jel tako? I to je isticao. Ali malo ste tu nešto pobrkali. Da niste rođaka Katarinina možda? Ako ste mi rođaka, onda mi je drago.
Poštovanje, ko nam se javlja? Poštovanje, Aleksandra, Dragice iz Velikog Brata. Slušamo vas, Dragice. Želim da podržim Katarinu. Hvala, Dragice. Htjela bih da podržim Katarinu, zato što je Katarina lišenje Srbije, znači pravi predstavnik mladih u Srbiji. Ona se upravo onako ponašala kako se ponašaju mladi u Srbiji. Znači, bila je ono što jeste. Spavala je dok joj se spava, radila je što joj se radi i naravno pobjedila jer ljepota treba da pobjedi. Hvala puno. Htjela bih da pozdravim, znači, i Baneta i da mu kažem pamet u glavu jer takvu djevojku nikad nećeš naći. Kako se ti osjećaš? Iskreno, ja sam zapanjena i ostala sam bez teksta. Jer neke stvari koje je Zorana večeras i sinoć izgovorila, meni nikad nije rekla u oči. Tako da sam sada negativno iznenađena, ali naravno se ne ljutim jer to je prosto njeno pravo da ona misli tako o meni. Što se tiče opet gospodina Marijana Rističevića, on zna da je on bio moj favorit i to sam rekla u svakom intervju i kogod da me pitao, ja sam izdvojila njega. A i da sam na njegovom mjestu i uopšte ne bila tužna, zato što je on dočekan velikim ovacijama ovdje u studiju. I imao je puno obožavaoca, puno glasača, puno ljudi koji ga podržavaju. Tako da ja mislim da Marijan treba da bude presrećen. Aleksandra, mogu ja sam sekunda. Ja nažalost ne poznajem ovoliko poznatih ličnosti kao Zorana, ali mi je drago da me ovako neki običan narod danas prepoznao i iskreno se ponosim time i drago mi je zbog toga, a kad će da mi tamo spremi ovaj 50% zbog ove povede. Dobro večer. Izvolite. Zovem iz Njemačke. Pozdrav za Njemačku, veoma ste aktivni večeras. Hvala lijepa. Želio bih da pozdravim ovu gospođu koja je pobedila, Katarinu. Hvala lijepo. I da i poželim sve najljepše dalje u životu sa ovim gospodinom. Želio bih isto da pozdravim ovu malu, Jovanu. Majke. Želio bih da pozdravim Ekrema. Hvala. Ovu gospođu Zoranu, svaka joj čast na njenom ponašanju, ali njoj je 45 godina, a kad bi mogli da vratimo vrijeme unazad od 20 godina da je vidimo, da li je imala ona ovako nešto, već Katarina pokušava da evo već treće uključenje, izvoli Katarina kratko, pa molim vas budite strpljivi na vezi, ste znam, evo za 20 sekundi. Katarina. Posle svega ovoga što sam čula, imam potrebu da se izvinem svim farmerima, pogotovo Marijanu i Zorani. Zorana, žao mi je što sam pobedila, ali najiskrenije. Nije sporno, Kaća. I žao mi je što sam dobila najveći broj glasova. Da ti bude žao, pa to je baš lepo. Ja se nadam da ćeš da uložiš moje izvinjenje, kao i ti, Marijane. Pa ne, ovo je malo... Ja primam izvinjenje nikako da ne sretnem, samo čujem mojeg glasača, ali nijednog još nisam srao. Evo, još jedna mi je žao. Nema razloga, draga Kaća. Ništa, hajde da dok nam se neko ne uključi. Katarina, Bane... Katarina, malo pre si rekla da kada je jedna žena se javila i rekla da treba da se skloniš to dalje od tebe, ti si se složila sa tim. Pošalila sam se. Aha, u pitanju je... Ne slažem se sa gospođom. E, neće da može. Dobro. Reče Maki. Dobro, iz režije mi javljaju da imamo nekoga na vezi. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Još jednom Šejla iz Nemačke. Dajte, molim vas, smirite malo taj vaš studio. Ovo je jako ružno kako se javljaju gledaoci. Za Katarinu je cela Nemačka glasala. Nemojte da se Zorana varate. Vi ste divna žena, veliki umetnik. Ja vas poštujem. Puno velikih pozdrava za vas i kompletnu estradu i umetnost. Ali dete je stasalo i svaka joj čast. Bane, molim te, voli je do kraja života. Zasluža je, lepa je. Hvala tvojoj mami. Hvala joj puno što te tako rodila. Ekreme, digni glavu gore. Izvini se svojoj ženi i kreni dalje u život. Bane, ljubi Katarinu. Jovana, ljubim te. Slatka si. Žao mi je što nisi pobedila, ali ima i još lepših dana. A Zorana, smiri malo svoje strasti. Nemoj da vređaš mladi svet. Pa gospođa, ali nikog... Koliko je mlada Jovana, mlada i Katarina. Budi objektivna. A gledamo istu emisiju. Bane, ljubim te, svaka ti si nečast. Katarina, dalje, napred. Idi dalje da se takmičeš.